I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ćao. I pošto dugo vremena imamo moju najbolju drugaricu ovdje, Lidiju. Hello, narode. Uglavnom, svi vrlo dobro znate da smo pre određenih par dana snimale live na Artimedia profilu, Instagram. I ja sam to sve snimala drugom kamerom. Ali sam ja to juče slučajno obrisala. I da ne biste opet pitali sva pitanja koje smo mi dobile, ali koje su generalno bila najčešće postavljena pitanja u školi, mi smo odlučili da vam lepo snimimo video ovdje sa vašim pitanjima, to je najpostavljenim pitanjima generalno. Koje su bili na live-u. Jeste da bi imali pitanja, pošto sam ja, jel te, obrisala video. Ali oprostit ćemo joj. Jeste, tako da sve što vas zanima, evo sada ćemo vam reći ovdje, pošto live je prošao. Nasite da gledate ovaj video. Ajde, ajmo gospodice. Kako si odlučila da upišeš Artimediju, prvo i osnovno? Prvo i osnovno, pa ništa, gledala sam po Instagramu Lunu Đogani, iskreno da budem. Ništa, gledala sam one reklame u Heju i po televiziji. Na Pinkicu. Da, bukvalno tako i naš kao uvijek sam bila u fazonu Artimedija. I onda nekako, kada je došlo vrijeme za upisivanje godinu dana nakon pre upisa, sam bila u fazonu moj manda, upišite me tamo i na kraju su me, mama je došla na sastanak i mislim, prvo nije htjela da me upiše, iskreno da budem, ali onda otišla u školu, vidjela kako to sve izgleda, vidjela da to uopšte nije kao obične škole i ništa, otišla na sastanak i upisala. To bi značilo i da si se premišljala oko izbora, je li tako? Pa ja se nisam, moji su se premišljali, ja nisam. Pa ti si znala odmah šta hoćeš. Pa ja sam znala odmah. A šta po tvojom mišljenju čini Artimediju drugačijom od ostalih škola? Pa zato što je nekako, kad uđete u Artimediju ne izgleda kao škola, to jeste nemate atmosferu kao da ste u škole, nego kao da je opuštena atmosfera, svi negde pevaju. Interijer je drugačiji. To je prvo, to je prva stvar kad uđete kod nas u školu, a reci ti jedna što mislim da ne pričam samo jedna. Pa, nije pre svega škola koja ne ode stvarno utisak kada su beli zidovi sa naranđastim šarama. Da, i kao dolazite, na rešetkama ste dolazite da učite. Imate dvorište koje je ograđeno, ne nego jednostavno sve moderno, pločice, učionice su svetle, prozori su na krovu, otvaraju se šipkama. Table su sve nove, stolovi, stolice, svečana sala je ogromna, u svakoj učionici ima projektor. Da, i imate studiju bukvalno muzički što je meni preko. Tako da, za svakog ko hoće da se bavi određenim stvari ili temom, ima učionicu, prostor gdje to može. Da. Koji su ti omiljeni predmeti i zbog čega? Da ne pričamo sad o biologiji i geografiji, nego prvo koji su drugi predmeti koji nemaju u gimnaziji? Produkcija, kulturologija, dramaturgija, što imaš? Kasnije ima PR, novinarski žanrovi. Dobro, vidite, imate novinarstvo. Ali PR je predmet koji se odnosi na sve, recimo. Aha, ja na muzici znam da ću imati produkciju, imat ću sve ovo klasično muzičko tipa solfeđo, ovamo, tamo, to sve znam da ću imati. Ali sad, na primjer, najviše volim produkciju, zašto tu ima tih dijelova sa PR-om koji mene zanimaju. I koji su potrebni u svakom poslu, za što god da se opravljaju. A kakav je koncept nastave? Koncept nastave, pa jedna fenomenalna stvar je to što profesori nisu u fazonu, moj predmet je najbitniji, ti samo moraš da znaš moj predmet i ti moraš da znaš moj predmet od Adoša. Ne, nego više gledaju da vi naučite tog više kroz praksu, generalno, pogotovo BTS i tako te neke stvari. Mislim, ja sam BTS, tu sam kao youtuber, ali ona, na primjer, bila tamo kao volonter i ona je bila tamo kao novinar. To jest, ne volonter, nego... Mislim, BTF. Da, jao Bože, ja sam više pomešala BTS i BTF. Uglavnom, tako da ima svega i generalno najviše se radi nastava uz praksu. Pa zato što je to najbitnije, zato što će nam to najviše biti potrebno jer teoriju svako može da nauči. Tako i kroz te prakse i projekte tačno naučiš da smo svi mnogo povezani u svemu tome. Da i da se u životu kasnije snađeš i da sve situacije i sve predmete koje si imao povežeš i upotrebiš ih za nešto za što će ti trebati. A jel se družiš sa ljudima iz škole? Kakvi su? Evo, sedim s tobom i sedim s njom. Pa nisam ja baš... Dobro, mislim, ju znam ranije, ali... Pa da, družim se, mislim, sa tobom, sa Đuđom, sa Viktorom. Mislim, da se družim s ovim medeljenom, sad ih ne nabrajam sve, ali generalno da, družim se. Mislim, ima ljudi s kojima se ne družim, na svakoj školi imate ljudima s kojima se ne družite. Nas je malo u školi, onda je teško da se izbjegnemo po hodniku, ali... Ali da, družim se, mislim, i te nju, prilike, kao, to smo. Pa, u suštini to je to, ima ljudi iz škole koji su drugačiji, koji prosto vole neke druge stvari. Da, i možete da upoznate ljude koji su potpuno na nekom svom svetu koji niste sreli u osnovnoj školi. Umetnici su mnogo čudna bića. Mnogo, ali mnogo.
A jel možeš da kažeš kakva je procedura oko upisa u školu, pošto pretpostavljam da će ih to najviše interesovati za sve koji se odluče? Mogu, mislim, to je, ja sam videla, mislim, videla reklamu, izguglala na sajtu šta i kako, pošto imate sajt Arti Medije gde nam sve piše, generalno predmeti, profesori, sve. Ništa, zvali smo školu, koliko se ja sećam, zakazali smo sastanak, to je testiranje smo zakazali, tad je bilo besplatno testiranje i sad je besplatno testiranje, isto da znate. Ništa, zakazali testiranje, ja otišla na testiranje, završila to, otišla kod direktora i pisala. Veoma bitno je da kažemo da se prijemni iz osnovne škole ne računa, bitno je samo da se pojavite. A ono što je da treba da budu vrlo dobri. Najmanje vrlo dobri, da. To je naravno veoma bitno, na prijemnom naravno morate da se pojavite, ali da, rezultati ne nisu važni. Ništa, nego imate poseban taj test koji je generalno, mislim, test inteligencije koji nije... I opšte kulture i snalaženja. Da, ali to je sve, mislim, kogod ima malo mozga, mislim... To se zove zapravo test ličnosti, tako da... Jeste. To je to? Da, možeš nešto. Ništa, eto, to su neka naša iskustva, to su bila pitanja koja su bila na lajvu, ali sam ja izbrisala snimak, ja se izvinjam, pa smo morali da ponovimo ovo snimanje. Kod mene u stanu malo drugačije atmosferi, ali nema veze. Uglavnom, ja sam htjela da vam kažemo, da, trenutno je besplatno testiranje u školi, tako da koga god zanima da se druži broj sa nama. Broj telefona na sajtu. Ili, tako je, broj telefona na sajtu ostavit ću vam ja ispod, ili koga god zanima muzika, gluma, pevanje, novinarstvo. I tako neke stvari. Ovo je realno prava škola za vas, mislim, tu smo i mi, tako da ako želite da postanete i video Arti Medije, ništa, idete na besplatno testiranje i to vam je to. A mi vas ljubimo puno i vidimo se uskoro. Vidimo se, ćao!